praznika. Mislim da bi trebalo obogatiti trpežu novogodišnju naručila sa morskim plodovima ili školjkama, koraljima i sličnim, ne znam sad šta ima u moru, ali nešto što se jede iz mora, na primjer balavke, trlje, nešto slino. Pa možda i neku školjku. U vezi blagdanskih stolova, naš je prijedlog je da se dobro ispeče meso i onda mas se uzme pa prelije gore pa umače se u to. Na samu novu godinu 7. u ponoć, odnosno oko 11, sad ću da ti kažem, najbolji blagdanski burek ima da se napravi sa unutra već sir, vrhnje, ovo, ono, sve da pomešaš što ima domaćin u kuću, da bude mekan kod uša, samo uši da mrdaš i da uživaš s vrhnjem da poliješ u fičku, matar, da se obiješ na burek. Samo novu godinu imamo običaj. Nađemo se dečki, svak dofura 15 litri vina i onda odemo u štalu pogledat kaj ima nutra. Ak nema u štali nikoga... Prvo progu hamom, malu zvinjicu, a onda nju bacimo pasi i ispečemo lijepu jarebicu. Najbolja su ona jela novogodišnja koja su pita pljuca tanđara, svi to kažu, može i druga, a najbolje je uz to popit oko 10-20 litara vina. Mein Führer ist gern so... Ja, kleine gebratene Schweinchen mit viel Kartoffeln, ja.